Nisam vas pitao malo pre, kakav je kompletan postupak, kako ćete da skinuti? Šta se trenutno radi gore? Sad trenutno stavljamo ruku, strelu. To je ruka? Ruka, da. To zovete ruka? Da, ili strela. Pa kako će... Odaknju, pa sad se spusti vrhom, zakači, pa se onda andri kočne, pa se spusti dole. I spustite strela. Nju. Sad je oni oslobađaju gore? Da, to je oslobađaju zatim. Onda kad se ona oslobodi, kontra strela, onaj drugi. Onda kod ozgo vrhom. A ovaj stup? Pa posle ide redom, stup do kabine ide, po kabine dole, pa parče po parče sturamo. Parče po parče. Vi rekao ste jedno, dva dana će trajiti. Pa sad će ono vidjeti. Dugo godine stoji. A šta je najteži deo posla? Ova ruka da se skine ili? Pa nije ništa najteže, sve se isti posao, samo što je malo, vidiš, nema struje, pa se sve na tu visini radi, to se spusti niže. Sin je dole, niže, pa se... Sad, pošto nema struje, rasčerupano sve, to spustamo na toj visini.